Ide ste pimpare, evo nas natrag u novoj partiji Clash Royala. To jest mislim, nije nova, prva epizoda. Ogamisti kurac, znate kaj mislim. S menom je Turko, predstavi se. Bubar. Bilo bi pristojno. Ljudi smo. Isu ti mater, Skype. Uglavnom, Skype. šta sad radimo jest... Ja radim najskuplji dek protiv njegovog najjeftinijeg deka u igrici, koji možete vidjeti na njegovom kanalu, opis u deskripciji. Fuck. Fulla sam. Link u deskripciji, jebim, mater. Koliko ti dođe? Moj dek dođe 6.9, koliko je tvoj uopće? 1.7. Tu su negdje. Čekaj, Evo sad ću vidjeti. Koja je to arena? Isto koji. Ok, nema veze. I idemo. Hoću 3 dana već arena 8. Aha. Nije lijepo lagat. Pusi. Ja da sam mogu baciti jednu kartu i to je to. Nemam više eliksira. Kako ti imaš Isuse! Pustit ću nek probi. Ok, to nije bio plan. Neće valjda probit. What? Čekaj, kaj je ovo? Kak toliko pari? Meni se još uvijek nije refrešao. Nemoj. I ovaj džubra Sparkija ima. Srkni. Čekaj, fakat će mi na je... Fuck. Vidite da su tu tvoj dekor. A kaj sam ja kripto je najskuplji dek? Kaj još dogurio sam do arene 8. Bacit ćemo u to. I Zepovoga je dobar counter. Probat ćemo... Valjda neće mi propat. I jebit ćemo mater. Fuck! Nemoj sine, čekaj još, nije lijepo. Obranit ću se sa 3 mušketira. I molit Boga da prežive, okej. Jedino zanimljivo je što ne mogu se uopće defendat. Isuse! Shit! Nemoj, Mirjana! Mirjana, nemoj! Umri. Okej. To smo branili. Barbarima ide dobro. Daj se pokopaj, nis fe... Nemoj! Dobro je. Nemoj me s logom ubit. A ne! Ezo. Ne. Prevara. Evo nas natrag i ovo je dek isti, malo varijacije. Uglavnom, nije baš isti, ali ko da je, uglavnom. Čekaj, sad ću... Umri. Hoću ovu arenu. Aj uđi. Ali je trening kamp ili goblin stavio. To sam ja htio. Kaj da? Da, ja sam tamo ostavio. Na veze. Ubit ću te sad mi niš nemneš, moja varijacija je opet. A šta si, ajde, imam jedno. Allahu Akbar! Nemneš mu niš. Misliš da je to to? Ultimate! Tan. Da je Demića. Kak imaš toliko fucking trupa? Nemoj! Oje. Aha, više sam ti Demića dao. Više. Ja ću sam ih mogu. Evo ga. Nema shim count, ali fakat to nima chip deck. Haha. Daj da lupe. I ja. Šta ćeš sad? Idemo i golem. To ne mreš countera. Probat ću. Zbog exploda. Joj. Ne da imam toliko damage. Pa ubije ti sve.
Tvoja čuda ne daju do damage-a ovom ljubkom gospodinu. To nije bilo lijepo. Pa kad si ga zepao. Samo... Jas bijač. Okej, stigo je. Evo je malo jači dek, moram ti priznat. Znam pa, nije jači dek, samo sam ja pro. Tu moja profesionalnost ne mreš preći. Ajmo sad. Budi ljubomora na moju preveliku profesionalni gameplay. Samo šuti. Ne, kriva karta. Htio sam elite. A fuck. Mrzim svoj život. Okej, ne buš mi to mogu pomoći. Umri! How to make suicide? Please tell me. How to make... Ovo fakat nije fair. Pogledaj ga 200 trupa mi pozove, ja mogu jednog Sparkija hitit. Kojem treba 20 minuta da pukne i onda ne uspije puknut. Kaj je gama, da? Can't be touched, can't be stopped. Ali će doći. Molim te da dođe. Uspjeće. For fuck's sake. Je, opet sam na krivu stranu dropao. Okej. Moraš bit glup i ići dolje. Pazit ćemo ovo. Izvlačit što više damage-a. Zbog ove ljubavi, već ih poubijat. Znaćemo ovo, kaj će ih sve tejka dolje. Ma daj, ajde. Što je sad? Mrtav si. Ovo gubiš. Haha. Get wrecked, boy. Allahu Akbar! Easy game! Evo nas ljudi opet. Idemo u treću partiju. Očekaj. Ovaj put ja biram arenu. PK. Fuck. Blizu sam bio. Ovo je čak onak prefora arena. Onak. Pa skoro ko Nema arena previše je. efekta, baš je cool. Brutalno je. Sam se pozdravio sa životom. Stvarno. Isuse! Say bye bye. Dobro. Nije problem. Ok, sad postoje problem. Veliki. Šta je sad, bijač? Jo. Bijač! Ko sad gubi? Uši kitu. Kaj je bilo? Znaš kaj? Nije ovo dosta. Idemo mi ovak. Kaj je sad? A fuck. Ajde sad, pizda. Ti znaš da gubiš onak žestoko. Aha, mi pro. Mogu biti ovako ubit, ali idemo ovak polako. Tu probit, pa ćemo polako tamo. Ja neću ništa. A siroće. Odustaje od života. Nije to. Pa. GG. Plači. Šmrk. Easy! Čekaj, fuck. Ok, easy! Haha, 2-1. Ok, nisam skladatelj. Uglavnom ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, seriju, igru, Meni like. Uglavnom bilo je dobro. Meni lajkajte, njemu komentirajte da je glup, da izgleda ko patka. Vidimo se u drugom videu. Ćao!